Pa pravo je Zvezdara, ja najviše volim. Jel tako? Jeste? Aha, tako je. Sad ja pokušavam, izvrćem se ovdje i pokušavam da uhvatim neki citat ili neku sliku, da vidim u kom si delu. Mnogo si lepa. Evo, ja pošto držim... Ajde. Hvala, pošto držim telefon u ruci. Evo, ovdje su iza mene slike svih legendarnih predstava Zvezdara teatra. Jedna od legendarnih novih predstava koje još uvek imamo priliku da gledamo. I ja je sledeći put, kad je budete igrali u Beogradu, sigurno neću propustiti. Boško, pun utisaka i bravo za vas. 50. izvođenje, a sad krećete i put Vukovara. Tako je, tako je. U pitanju je predstava, naravno, Ljubav u sebi, ali sada prvi put idemo van granica naše zemlje. Idemo u Hrvatsku, u Vukovar. I mislim da je to jedno od prvih gostovanja nekog našeg pozorišta u tom gradu. Tako da smo jako uzbuđeni, ponosni smo što smo baš mi prvi. Da, i sad, bit ćete i aktuelni, savremeni i angažovani u nekom smislu, obzirom da su predstavi spominju izbeglice, jedan od aktera predstavi izbeglice iz Hrvatske. Jedan od aktera, tako je, to igra Bane Vidaković, jeste izbeglica baš iz Hrvatske. I tako da on zapravo u trenutku ima scenu kada podseti druge junake na to, zapravo na svoju sudbinu koja traje 30 godina, dakle on živi kao izbeglica u Beogradu, a imamo i novi talas izbeglica, odnosno migranata, u liku Ahmeda, koga igra Milan Vasić. Samo da ti nešto kažem. Samo nešto da ti kažem. Znaš i sama, zvao sam te posle te, ti igraš reporterku CNN-a i to van serijski i nekako ti stoji, liči i tako dalje. I pored tebe i pored svih drugih, taj Milan Vasić, ja sam ga prvi put gledao u pozorištu, ne znam da li je Darijan Mihajlović napravio da mu da tačnu ulogu po tome što mu stoji kao kec na 11, ali on je van serijski. I emotivan, i dirljiv, i savremen, i svakakav, i peva kao sam Bog. Jeste. Milan je zapravo već ranije sarađivao sa Darijom Mihajlovićem, tako da radili su u pozorištu, dakle u Narodnom pozorištu u Gračanici, imali su nekako predstava tamo, tako da je Darijan bio potpuno upoznat sa njegovim darom i sa svim benostima njegovog dara. A zapravo te je bila Duška Kovačevića, da nam se Milan priluži i zapravo nekako skloni i Darijan zajedno zaslužni što je Milan u našoj predstavi. I stvarno je fantastično. Koji bukvalno diže publiku na noge svaki put. Da. Na svaki sceni i na kraju, naravno. Da. Puno puta se desi kao na nekim koncertima da iza svakog monologa ide jedan aplauz. Da, posle euforije gde publika se smeje onako zdušno i glasno, idu suze. I pre nego što nam dođete ovde u studiju, jer ima potrebe da nam nekako se predstavite i da nam ispričate tu priču kakva ona jeste, reci kratko našim gledocima o čemu priča Ljubav u Savamali i ko sve čini ekipu. Ljubav u Savamali je priča o jednoj devojci iz beogradskog solitera i o jednom migrantu iz Afganistana. Među njima se rađa ljubav. I bez obzira na sve prepreke, ta ljubav na kraju pobeđuje. To jeste priča o Romeu i Juliji iz Savamale, odnosno iz Beograda, ali za razliku od Šekspirovih ljubavnika, naši imaju srećan kraj, a u tome im pomaže lik koji ja igram, dakle Lizette O'Connor, novinarka CNN-a. Dakle, ljubavnike igraju Mijona Marković i Nina Soltić u alternaciji, Milan Vasić. A tu su još i Elizabeta Đorevska, Miloš Đorević, Nikola Šurbanović, Bane Vidaković i ja. Deco, koja je publika? Izvini, molim te. Vukovar. Da. Koja je publika? Odakle poziv? Da li je to i dalje osetljivo mesto? Ja i sada dok izgovaram u ovom trenutku, postoji taj neki titraj kad se izgovori Vukovar u Srbiji danas, čak i danas. I mislim da nije, da, i pritom i zbog teme predstave, jeste, naravno, organizacija Srpskog demokratskog centra, vidjet ćemo kako će reagovati publika, ali u svakom slučaju publika u Vukovaru nisu samo Srbi nacionalnosti. Mi smo, dakle, prvi put idemo tamo i vidjeti. E, da ti ga...
Samo da ti kažem, kada umeće i emocija prevladaju, ljudi lakše prihvate i bilo koji i kritiku, i temu, i nagoveštaj. Ja sam siguran da će emocija pre svega ovog Romija i ove Julije pobediti u nastojanju da osvoji publiku i u Vukovaru, kao što to čini i 50 puta u Zvezdara teatru do sada. Jeste, raseljeni ljudi strana gde god da idu, imaju sličnu sudbinu i istu muku. Tako da, apsolutno verujem da će emocije iz ove predstave pobediti i da ćemo zaista osvojiti publiku, što smo uvek do sada uspevali gde god da smo je igrali. Da radujemo se stvarno i nadamo se ovo da otvori jedan novi ciklus, odnosno novu životnu predstave. Igrali smo 50 puta u Beogradu, a nadam se da ćemo uskoro da krenemo put ovog prostora, tako se popularno sada regiona, a možda i dalje. Dve godine smo čekali zbog lockdowna, nije se postavalo, kao što znate. Bili smo prinuđeni da igramo u svojoj sali i to u limitiranom broju gledalaca. A sada polako se vraćamo u naš autobus Zvezdara teatra koji upravo gde. Ima Boško jedan, uzeli smo od autora originalno jedan od omiljenih Boškovih izraza kada treba da kažemo neki sinonim za prostor bivših republika ili susednih država. Boško često kaže regionistan. Tako da, eto... Regionistan, bravo. Odlično. Sada ću sada da stanem opet pored Jelke, naše u Zvezdara teatru, i eto da poželim i vama i vašim gledalcima sve najlepše i da nam dođu u Zvezdara teatru, da dođu na ovu predstavu. Mi obećavamo da ćemo doći u Zvezdara teatru. Samo obećaj da će biti karata i to je dovoljno. Jer karata nema. Ali dobro, srećan put, ljudi. Pokidajte večeras. Polazim s utisima, nadam se najboljim. Sa radošću kod vas da to vam to pričamo sve u detalje. Bane se obećao već za početak sledeće nedelje. Ja se nadam da će još vas doći zajedno sa njim pa da slavimo uspeh ove predstave. Apsolutno. Evo, dogovorili smo se. Tu je ispod Jelke pao dogovor. A što se kaže ispred Jelke, to ne sme da se pogazi. Hvala ti puno. Tako je. Pozdrav. Pozdrav. Srećan put. Što se desi ispred Jelke, ostaje ispred Jelke.